dobrodošli u još jednu epizodu serviranja. Tako je, sa nama danas, na naše veliko zadovoljstvo, još jedna legenda srpske odbojke. Nataša, dobro nam došla. Bolje vas našla. Kako si ti, šta radiš ovih dana? Evo, u posjeti Beogradu, iz Užica, sa Zlatibora, kako god, da se malo odmorim, da od nekih dnevnih obaveza pobegnem, da imam dva sina i to mi je neko primarno zanimanje sada, dok oni malo ne porastu, tako da je danas ovaj divan dan u Beogradu, malo druženje sa vama, poslije ćemo iskoristiti za neke prijatelje i tako, u principu sve dobro. Hvala ti na to što si izdvojila vrijeme. Nema, tako nečemu. Je, hvala puno. Kako reci mi izgleda tvoj dan da nema odbojke, rekla si sada da si posvećena deci, da li postoji neki prostor da odvajaš za odbojku, da li pratiš našu ligu, devojke, našu reprezentaciju? Pa pratim, da kažem pratim nešto, samo ovu našu ligu gledala sam ovo finale što je bilo u Obrenovcu, ali generalno osim kampa koji sa Tijanom Malešević, letnje kampa koje organizujemo, nešto mnogo kontakta sa odbojkom i nemam. Više, Ni sa loptom nikakvog. Više oko organizacije kampa i generalno se te neke promocije i kako već i samog, da kažem, pomažemo, Tijena i ja više pomažemo trenerima na kampu, ali stvarno neka onako super priča koja nam onako i popunjava vreme i vezuje nas za odbojku u nekom smislu. Tako da je to i ove godine u julu mesecu u istim terminima. Tako da se nadam da će taj moj kontakt sa odbojkom trajati još dugo godina. Da, a pričala nam je Tijena kada je bila tu da se u kafani dogovorila oko tog kampa. Pa to je bilo totalno bez veze i spontano, onako kao pa što ne bi, pa ajde, pa možda bi mogli. Pa gdje ćemo mi, pa kao ajde probamo, pa šta bude. I eto, krenuli smo i 3 godine već, to ide onako dosta dobro. I da se dobro snalazi. Sviđa nam se taj neki organizacioni deo, da nije toliko, jer na primjer, dok smo igrali, šta znamo, završimo trening i nikad nismo ni znali šta sve stoji iza tog treninga. Završimo trening kao i odemo na kafu, na neki ručak i to je to. I sad smo malo ušli i Tijana doduši neke trenerske vode, ja malo tu organizaciju i vidim kako sve to ide, priprema treninga za kamp, da ne pričamo o nekoj seniorskom nivou. Si tu stvarno treba pola dana ti provedeš sa tim nekim i šta ćeš da radiš i kako ćeš. I onda sam vidjela tu ima mnogo, mnogo više stvari nego što sam ja uopšte ne da sam znala, nego mi nije padalo na pamet da u stvari se neko bavi svim tim stvarima. I gdje su lopte, i gdje je oprema, i kad će stići, i da li će stići, i gdje je hala, i termini, i treneri, da li ko dolazi, kada dolazi, tako da je i na kraju ti imaš tu po 150 do 200 nečije dece. Mislim, ne možeš baš ni da ih, nisu oni ni mali, ali nisu baš ni veliki da ih pustiš, da tako da je briga oko njih, pa nekoga boli stomak, pa nekoga glava, pa neko ima upalo mišića, pa mama zove, pa ne može da spava, pa poželeli se. Tako da, onako baš se nema fino, svega, fino se zabavimo tu, bude naporno, ali neko novo iskustvo i super nam je to, baš smo lepo ušli i dobra ekipa ljudi, tako se super i družimo. Tamo sam htjela da pitam koliko si zadovoljna za ove 3 godine. Baš super, tu je Jovo Caković, tu je Zakoč. Sa nama, Darko Zakoč, Jovo Caković, tu je Stevan Ljubičić, tu je Tićin suprug Boris, on isto vodi mlađe kategorije u Užicu, tako da se tu napravi neka onako fina ekipa ljudi sa kojima, Ivan Srbotnjak, on je iz Bavaništa, možda ga Vema i zna, on je i tamo on nam isto dolazi tu i pomaže, tako da nam bude neka super ekipa ljudi sa kojima generalno volimo da provodimo vreme i onda nam, pored toga što su oni svi sjajni stručnjaci, da kažemo, posebno i ovo da je proveo puno vremena sa mladim igračima i dovodio ih do tog nekog seniorskog nivoa i onako je dosta temeljan i posve i razlaže to na činioce. Mi stalno kažemo ko je nama ovako objašnjavao, mislim, kako se drži ruka, kako se stoji u stavu, koraci, niko nikad. Mi smo to sve nekako skupljali, gledaš pa skupljaš, pa ili znaš ili ne znaš. A sad se to totalno deci sve servira na sitne činioce, se to razlaže, tako da i to sam, na primjer, to mi je novina. Sa tim se još nisi upoznala. Nisam stvarno, ja se ne sjećam toga, možda i jesu stvarno, ali ja kažem ti, ja se ne sjećam da je uopšte ikada nama neko ovako to servirao, sve na tacni. Da. Sad krećeš ovom nogom, pa ovom, pa težiš te na ovu stranu, pa na onu. Mi smo to nekako sve u hodu, učiš od starijih, gledaš kako on to radi bolje od mene, znači nešto radi drugačije i onda kradeš. Da. Zanat, da kažem, i tako da puno kroz taj kamp sam
da kažem, novih saznanja dobila. Da, ozbiljna su trenerska imena. Izuzetno. Sa Zakučem raditi sad ovako. Bila si mu igračica. E, pa sa Zakučem, ja sam bila igračica, ja sam igrala sa njim kad sam bila jako mlada. Mm-hmm. Mislim, kasnije on je otišao isto u inostranstvo, ja u inostranstvo, ali nismo nešto imali puno prilike da se su neki Final Four smo odigrali. Da. Jel tada smo bili 20 dana smo bili, da kažem, na tim treninzima, ali šta znam, totalno iz druge perspektive ga gledam. Mnogo mi je nek stvari sada jasnije. Uvijek sam se pitala zašto je to tako, zašto je tako ljud, zašto, mislim, on čovjek za puno stvari je bio u pravu. I mislim, tek sada kad sam odrasla i sve razumem zašto je to i nekad neko meni pričao i zašto je on bio ljud, mislim, s pravom. I ja bi bila ljuta na sebe u tom trenutku, ali to je totalno druga. U tom trenutku nisi vidjela, da. Tako je, to je totalno druga perspektiva i hvala mu, pošto ja nisam neki. Nisam poznata kao neki veliki radnik i profesionalac. Nekako sam u karijeri imala sreće sa tim trenerima, jer su uvijek bili treneri koji su, da kažem, me terali da postignem neki svoj maksimum i koji su me gurali i kojima je bilo stalo do toga. Mislim, između ostalog što im trebam da odigram, a opet s druge strane meni je to mnogo značilo da napravim neku karijeru, jer verovatno da je mene neko pustio, ja bi verovatno završila sa... Malo drugačije. Pa to, da. Nema, mislim, stvarno je... Da me uteraju, da treniram. Da. E, a spomenula si ta velika, da kažemo, trenerska imena, ali tu su i promoteri, odnosno prijatelji kampa koji dolaze svake godine, tako podržavaju tvoje bivše saigračice, drugarice. Jeste, pa bili su, da kažemo, ajde, Milena Rašić. Sad ne znam, ove godine vidjet ćemo ko će biti slobodan. U principu, mi smo bile prve godine i Jođa Stevanović, bila je Brankica prošle godine, Skali Vujević, ona već radi, Marina. Mm-hmm. Ona već radi na kampu, prvo je bila kao promoter, pa je posle odlučila i ona da malo se bavi trenerskim poslom, pa je sada, da kažem, vodi jednu selekciju na kampu i super to radi. Tu je Sanja Malagurski bila prethodnih godina, bila Anja Spasojević jedno vrijeme. Možda će doći ponovo ako je dozvoli da kažem, i porodica i obaveze oko posla i sve. Tako da u principu mi smo dobra ekipa i volimo da se družimo, tako da kogod dođe nama je dobrodošao i plus nam malo pomogne tu oko treninga, malo animira decu, neka sveža krv uleti tu treći, četvrti dan, malo se i deca zanimaju, malo se slikaju, tako da bude stvarno, bude jedna vrlo lepa priča. A jesi organizovala sve za ovo, mislim, da li ste organizovali sve za ovo godinu? Jesmo, dosta to sad lakše ide, onako malo smo i uigrani. Prve godine nam je stvarno bilo, puno smo energije potrošili jer nismo znali neke stvari. A sada je već to uigrana i ekipa trenera, samo se u stvari datumi, dogovorimo se sa njima oko datuma, oni su u principu tu nama na raspolaganju, sa njima se dogovorimo, sve ovo sa hotelom, sa organizacijom, smeštajem i to je već sve uigrano, tako da animacije, da kažem, svake godine odemo na gondolu, oni nam izlaze u susret, pa decu vodimo na tornik, to im bude baš super, pa idemo na bazen, da ne bi baš svaki dan po dva puta trenirali, onda se stvarno, mnogo je, deca u principu treniraju po tri puta nedeljno, i onda dođu na kamp i tu imaju, ne znam, 14-15 treninga, da, 7 dana, da. I onda im damo tako drugi, treći dan i četvrti, peti im oslobodimo, da kažem, jedno jutro, po jutro slobodno, i onda idemo na neki izlet malo da se, lepo. Da se vidim na Zlatiboru svašta nešto i da se vidi, tako da ne moramo samo u sali biti. Da, a koliko tebi prija taj rad sa decom? Pa kao trener nešto sad, nisam se nešto da bih bila trener. Mm-hmm. Ne znam da li bih, možda bih mogla da budem trener, da kažem, seniorskoj ekipi, da odraslim ženama, muškarcima, nije bitno. Možda bi tu imala šta da kažem, ali pristup deci, ne znam da li je to neki, najiskreniji onako, da li je to neki smjer gdje bi ja mogla da ja uopšte ne znam kako, ja sam zaboravila taj period, kako njih dovesti do, da kažem, nekog da kažem, odigravanja prstima, odigravanja čekićem, napada. Znači, ja sad posle toga sve znam, ali taj moment dok ih ne dovedem, taj tehnički deo i to kako uopšte te vežbice dati, kako im prići, kako im pristupiti, to su ponavljanja, to je onako, mislim, kako već to deca na jedno uđe, na drugo izađe, to je bukvalno, to je posao sigurno 4-5 godina gdje ti osediš dok ih ne naučiš, pogotovo odbojka što je taj tehnički sport, težak je, dosadan je, ne možeš ni samo da im daš, nisu to više ni deca koje će samo da rade od jutra do sutra i da slušaju i kao rekao trener i to je tako, ti moraš da ih animiraš, da im to bude i ole zanimljivo, a opet tu nema šta da bude zanimljivo, to je
puko odigravanje prstima ili čekićem, a osnova je svega, nema bez toga. Ako se to preskoči, ja njima stalno kažem, ako to sad preskočite, nikad ga nećete naraditi. Da. I sutra ćete uvijek imati frku, i da dodate kontru, i da dignete drugu loptu, i uvijek ćete imati neku kočnicu, i kad budete imali 35 i 40, mm-hmm. uvijek ćete imati u kritičnim situacijama, imat ćete taj moment kad je kao, jao, to mi nije baš najsjajnija stvar, tako da ovaj, kad su mali treba da rešavaju to. Ja, reci mi, ovaj, ono kad pitaš šta želiš da budeš kad porasteš, jel si za vreme ovaj, svoje karijere, jesi razmišljala šta ćeš da radiš posle karijere, da li je to sad kažeš da nije trenerski posao? Ja još uvek to razmišljam. Ja još uvek to razmišljam, ovaj, ne znam, da, ne mislim da neću raditi, neću biti u sportu, ne mislim to, možda bih mogla da budem deo nekog, da kažem, stručnog štaba, nekog organizacije, kluba i to da. Ali generalno da budem trener, ne verujem. Eventualno neke seniorske ekipe, već formirane ekipe, možda. Ali iskreno, ja već ne znam, ono da mi sada dođe neko i da mi kaže, evo, biraj šta god hoćeš od svih poslova na svetu, šta god hoćeš, biraj, to je to. Ja ne bih znala šta da kažem. Tako da, nemam taj neki moment, a te vidi, ja bi to volela. Pa ne bih, da budem novinar. Ne. Da imam emisiju, ja nemam ideju toga. Tako da, nadam se da će mi to kliknuti u nekom momentu. Možda u kafani nekada. Možda, vidiš. Nikad se ne zna šta nosi dan, a šta nosi noć. Da. Tako da ne znam, sad za sad je to ovako neka priča, a šta ću dalje, nemam pojma. Da nekad, za 5-6 godina sad opet da vam ispričam šta sam smislila. To je bilo. To je to. Da, a u kom momentu si kao dete pomislila želim da budem odbojkašica? Pa i to je išlo onako dosta spontano. Ja sam krenula sve to iz neke priče. Ja se sjećam tog perioda kada smo u školu su došli kao upis novih članova u odbojkaški klub Jedinstvo i to, i pola razreda je bukvalno ono kao idemo na odbojku, znaš, jako, ma kakvu odbojku. Ja sam bila živo dete, ono, igrala si oko zgrade, igrala sam i košarku i fudbal i kao ajde svi idu, ajde i ja, šta ću. I na kraju su svi prekinuli, samo sam ja ostala. Znači, negdje kraj osnovne škole i to, oni su svi kao mora se uči, znaš, kreće već srednja. Svi su se kao nešto uozbiljili oko toga, a meni je to išlo dobro. I onda mi je tada bilo, kad bi prešla, to su bile neke pionirke, sa druge strane mreže bile su kadetkinje. Ja se sjećam toga, ja sam razmišljam ovako, da li ću ja ikad biti sa one druge strane. Onda sam prešla na tu drugu stranu, onda sam prešla u juniorke, onda sam prešla u prvi tim i onda je kao, onda ajde, ide, dobro, reprezentacija ove mlađe kategorije i sve. I onda je kad sam završila sa juniorskom, sad sam slobodna. To je to. To je to, što sam igrala. Igrala sam, znaš sad ovo seniorke, gdje ću ja. Kad dođe to leto, poziv. Ja rekao, a dobro, ispršću se od šireg spiska, šta? Tako da se to nije ni desilo, to je tako išlo bukvalno korak po korak. E pa kao, šta ću sada, znako, a neću ja u inostranstvo, kako je inostranstvo? Naravno, kao inostranstvo. I tako inostranstvo, jedno 14-15 godina sam to gurala. Ozbiljne karijere. Pa jeste, ali sve tako nekako neplanski, bez nekog velikog ludila oko toga. Ni roditelji moji nisu bili nešto... Uvijek su bili, moraš školu završiti, sve to super, ide to tebi, kao, ali... Škola na prvom mjestu. Škola mora da se završi kako god, nikad ne znam šta može sutra da se desi, rekao, dobro, i onda već sam ja bila u inostranstvu, ja sam prešla na vanredno u drugoj godini srednje škole, negdje na pola druge godine, prešla sam vanredno, jako je to teško posle bilo, mm-hmm. Da ja uopšte odem, polažem te ispite, treba to i učim, ja došla iz inostranstva, sad ti meni preko leta ja da učim, mislim, da malo izlazim, da se vidim sa društvom koji će sad sedi kući da uči. Da. I onda je i tata je tu stalno. Sve to super, ali kad misliš ti znaš, i svako jutro ista priča i onda sam konačno to... Uspjela sam da završim to i jako sam srećna, hvala njemu što je uopšte istraja u tome, jer da nije bilo njega, ko zna, mislim šta ću, da, tinejdžer kada je... Dobro, a reci mi ti sa 16 godina, znači odlaziš od kuće? 18 odlazim iz Užica. Mislim, ja sam i tu imala veliku mm-hmm. sreću što je to Užice bilo tako kako jeste, što je tu bio i Zakoč i cijela ta ekipa sada ozbiljnih igrača, da kažem, pola reprezentacije igralo Užicu tada. Tako da sam ja i kroz mlađe kategorije, ja sam imala ozbiljan cilj, da kažem, ispred sebe i hvataš lopte, ti ne hvataš lopte nekoj nižerazrednoj ekipi, ti hvataš lopte reprezentacije, tu dolazi Zvezda, da kažem, Zvezda je Jedinstvo, nešto malo radnički u to vrijeme, to je bila cijela, da kažem, cijela reprezentacija tada. Tako da smo mi ispred sebe imali ozbiljne ljude koje smo gledali,
kažem, da učiš od njih, da vidiš kako se to u stvari radi u nekom, na nekom ovaj, vrhunskom nivou. Igrali se tad Liga šampiona, ja se sjećam, Bergamo je dolazio tada i mislim, nije to, igrali smo, to ja mislim da je bio prvi veliki uspjeh ženske odbojke kad smo mi u Baku, to se tad zvao, slagat ću vas, Challenge, ja mislim da je tada bio, sad, pa posle to bio cijel kup. Bio onaj top teams. Top teams, bravo. Ove, nešto su to izmenjali, posle kako se zvao, to je u stvari bilo iza Lige šampiona najveće takmičenje. Mi smo u Baku igrali, izgubili smo tada od Azraila koji je bio njihova reprezentacija u finalu, ali ovaj, to veliki uspjeh i puno su bodova tada. Srpska odbojka je dobila puno bodova na osnovu toga da bi kasnije preskočili neke predkvalifikacije za kvalifikacije, da ne moramo da ih igramo kako već to ide. Ove, tako da je tu bila neka odskočna daska ženske odbojke, da kažem, da je krenula ovaj, u nekom pravom smeru. Da, kako su izgledali ti početci u jedinstvu i tvoj ulazak u taj prvi tim? Pa izgledali su dobro. Mislim da je na početku, ovaj, ja dođem tako na trening i onda meni kaže, sine, uzmi ti loptu, idi tamo od zidu, daraj loptu. Rekao, dobro, ajde jedan dan, ja taman uđem sutradan u teren, on opet kaže, ajde uzmi loptu, idi u zid, tam udara. Ja opet odem, udaram ceo trening u zid. I to je trajalo tako, ja sam bila totalno u depresiji. Ko ću da prekinem, šta je ovo, šta ću ja tu? Jer ja sam dolazim iz neke ekipe gde sam ja najbolja. Mislim da je to veliki, da kažem, problem, ne samo odbojkašica i odbojkaša i to generalno sportista. Taj moment kad si ti neki fantastičan junior koji dolazi u seniorsku ekipu gde si otprilike ono smešan. Ovaj, jer tu je najveći taj jaz. Da kažemo, ovaj, tu nije samo za korak da treba da budeš, nego tu je mnogo koraka. Jer su tu ljudi, to žene u tom trenutku koje imaju 30 godina, ja sam dete koje ima 16, 15. I ja sad tu dolazim i oni kao, ajde, jo, ja sa svih strana, one me grde, trener me grde. Ne smijem da ga ako izblokiram, one me grde, šta ti mene blokiraš. Ako je, mislim, to je bilo... Ovaj, baš... Ili ono izblokiraš, kao šta si rekla? Znaš, kao ja odserviram, napravim as, znaš, i onda ona kao, šta si življavaš, da te vidim na utakmici, tako da serviraš. I onda, znaš, ono, ne smiješ ni da serviraš, opet ono, ako ne serviraš, onda te napadne trener, što ne serviraš kako treba. Mislim, to je, ovaj, ali ovaj, neka dobra škola. Mislim, to je neka dobra životna škola, taj, ti neki početci i ta neka moja borba. Gdje si kasnije izborila, ovaj, vrlo brzo u stvari, za nekih par mjeseci ja sam se izborila tu i da igram i igrom slučaja, poslije toga dolazi Jan Antonijević tu, kao da kažem, nisam bila više najmlađa, dolazi i ona, igrom slučaja Saki Milosavljević je nešto, ovaj, završila tu ugovor, šta već, ulazi Anči koja u tom trenutku ima još manje, ima 14 godina, mislim, dolazi da igra Ligu šampiona u to jedinstvo i onda je to... Ovaj, a, nevjerovatno, koliko je tih igračica, mislim, iz Užica, sad si rekla, da, Stasalo, pa Vesna Čitaković, pa no, da ne nabrajamo, da, ko mislim, se... i sestre Tomašević i, ne znam, tu je bila Jela Kostić, ona iz Pazove, ali cijel život provela u Užicu, Ana Barnak isto, ovaj, bilo je tu mnogo, mnogo njih, Sanja Starović, Bona, Ivan Ostojić, Jaca Majstorović, Suza Ćebić, Joca Vesović, baš je bilo onako, ovaj, kroz te godine, da ne pričam ove ranije, Ceca Ilić, Mira Golubović i to su već, one su bile pre mene. Da, šta je bila, šta je tajna tog nekog uspjeha i tolikih? Šta to ima tamo, da. Dobra selekcija, tajna je dobra selekcija, definitivno, i rad sa mlađim kategorijama. I oni su bukvalno uzimali, mislim, što sad rade par klubova, ovaj, po Srbiji vidim, oni su uzimali, Sanja je došla iz Gacka kao mlad, talentovan igrač, ona nije tu došla kao formiran igrač, ona je došla kao neko ko treba da radi. Jaca Majstorović isto iz Čačka i Ivan Ostojić iz Višegrada, mi smo povučene iz mlađih kategorija i tu se već pravila neka, da kažem, neka ekipa, ovaj, devojčica koje su mogle sutra da potnače. One su prebačene bukvalno da žive u tom gradu, znači prebačena sa školom, sa svim. Ovaj, mislim da je to prava stvar, jer su ovaj, ih pronalazili, neko je radio taj scouting, neko je to posmatrao, pratio ih i, ovaj, i dovlačio u datom momentu. Vizura je to radila jedno vreme. Tako je, ovaj, Dima je Aleksić i Pazova sada to radi sjajno i sa Banovcima isto u saradnji. Oni imaju sad dva kluba kao ovaj, ispostavu svoju filijalu. Ovaj, tako da mislim da je to pravi način da se onako ta deca ovaj, dovedu tu i da se ozbiljno radi sa njima, ne da dovedeš to dete tek tako pa da ga pustiš niz vodu, ono, nego jednostavno to dete mora da ide u školu i da dobro trenira i da se, ovaj, da se zna zašto je doveden. Ceo paket da, tako je, da postoji. Tako je. A evo, će se vratiti u Užice, šta misliš, oprosti? Da. Ja se iskreno gledala te utakmice u Užicu i može li se vratiti. A to, pa sa trubačima. Ne znam, ne znam. Bilo je, mnogo je tu, dosta je Užice onako, ovaj, da kažem, propao taj klub.
propao, izgubio je i neki renome, tu su bili puno sponzora, u stvari svi koji su u Užicu i ole bili u gradu, da kažem, moćni, imali novca, dobre firme, mm-hmm. dobri neki preduzetnici, šta god, bili su sponzori jedinstva i to je onako išlo i bilo je tu i nekog novca, bilo je tu i dobrih igrača sa strane. Mislim da je danas jako problematično što mladi igrači odlaze u inostranstvo i onda bukvalno ostaju ekipe gdje najstariji igrač ima 20 godina. I to je to, on je kapitan, 22-3 i ili si otišao u inostranstvo, ili si... Nema tog nekog momenta kad ti imaš nekog iznad sebe. Ne samo da ćeš naučiti odbojkaški, nego ćeš naučiti kako se ponašaš i kako odnos prema treneru i neka hijerarhija u ekipi i poštovanje i svega tu ima. Ja mislim da to danas da se to izgubilo, da su svi klinci i svi su mladi i tu se više ništa ne zna. Mislim, to je onako, to je onako neka priča. Tako da mi je super i što naprimjer čujem da Vema igra. Mislim, sigurno im daje dobar primjer tamo kako to treba da izgleda. Ipak svaka ekipa treba da ima po jednog starijeg igrača, ali da fokus bude na ovim mlađima i da oni dobiju šansu. Da, sigurnost i primjer da imaju oni da gure. Tako je. Mislim i da nauče da stasaju, mm-hmm. da sutra kad treba da se prelomi neki moment, da se te neke dečije bolesti smanje na minimum i da jednostavno kad su klinci, naravno verovatno i sada, ko će da preuzme odgovornost, najstariji, uzet ćeš loptu i rešit ćeš to, ili nećeš rešiti, ali jako je teško kad su klinci, onda su tu puno je tu svega je tu svega, u glavi. Da. I u glavi i puberteta i nekog ponašanja ovakvog, bar što sam ja primetila i mislim da im baš fali taj neka vodilja. Jasno. Da. A hajde da se vratimo na ove utakmice u Užicu, kako je to izgledalo u tvoje vreme? Fantastično. Da. To je izgledalo fantastično. To je, pa ja ne znam da li možete da zamislite u Užičkoj hali, da li ste bili Ja sam prolazio pored. I 5000 ljudi unutra, ja ne znam ni kako je to stajalo. Znači, nismo više znali ni gde su stepenice, ali ja se sjećam tada igramo protiv Zvezde, recimo, petu. Te čuvene utakmice. Da, ajde, ne znam koju utakmicu, ja sam loša sa tim kad sam šta igralo. Ali uglavnom sjećam se toga, izašli smo, tenzija je maksimalna u gradu i sve, sklonili su nas u tom trenutku na Zlatibor, u neki hotel, jer je stvarno ne možeš proći ulicom, svi su bili skoncentrisani na to finale, hoćemo li pobediti, nećemo pobediti, i onda kao pomerili su nas i ušli smo u halu i nema nikoga, prazna hala, par ljudi prodaju kokice i to. Ja sedim istežem se, sjeli smo dole i ljuto sam skoncentrisana, razmišljam šta sutra. I u jednom trenutku ovako kad sam ušla, bilo je prazno. Ovako u jednom trenutku, među vremenu oni su pustili, ja sam toliko bila odsutna da nisam uopšte čula žamor ljudi. U jednom trenutku ovako dižem, znači tu je bilo jedno 2000 ljudi. Nije pet da se napunilo, ali 2000 ljudi je već selo. I ja u sljedećem momentu ovako dižem, bukvalno igla ne može da padne. Znači to je bilo... Po gore prozorima su stajali. Mislim, stvarno fantastičan jedan ambijent i fantastična utakmica. Velika su tu imena igrala. Da, to je bila i dobra odbojka. Ja sad ne znam, voljela bih da nekad pogledam to. Ja sad ne znam iz ove perspektive kako bi to meni izgledalo. U tom trenutku meni je to bila atomska odbojka. Znači, stvarno da se dobro igralo poen za poen, da je tu bilo, da kažem, kvaliteta. Nije se tek tako prebacivalo pa da... Nego stvarno, da se dobra odbojka igrala i igrao se egal. I stvarno smo se njima, bilo je baš onako tenzija, pogotovo što su mi, da kažem, pola te Zvezde dobre drugarice. I onda je to bilo još dan danas, ali u tom trenutku je, Marina Vujović mi je kuma, na kraju krajeva nije, ali u tom trenutku ona igra tamo i onda smo, na kraju je, ja mislim da smo tu prvu, 24-19, kad je bio onaj skandal u Šumicama, kad nismo mogli da rešimo jednu loptu. Posle toga smo vratili, sljedeće godine isto je tako neka situacija bila, pa smo uspjeli nekako da to dobijemo isto u 5 setova. Tako da smo izjednačili to, ali ta bruka 24-19 je ostala do dan danas. Toga se sjećaš. Tako se sjećaš, znači, tog rezultata. Da. Sjećam se rezultata, svi se sjećaju tog rezultata. Da. Tako da često me danas, ali ja se još sjećam, 24-19. Ma rekao, idi preto. Prepričava se i dalje, da. 24-19. To ja pokušam da zaboravim. to, ja sam to potisnula kad sam izašla iz hale, međutim, do dan danas nas prati. Da, a nekako je drugačiji odnos javnosti prema klubskoj odbojci bio tada. Pa ne znam. Nekako više se pratilo nego sad. Pa možda i jeste, možda i jeste. Pogotovo što je velika je stvar, na primjer, ekipa iz Užica, mi smo, da kažem, relativno mali grad. Nismo mali grad na nivou Srbije, ali
Da. Relativno, šta je to, 80 možda hiljada ljudi, 70, ne znam, nija. Nije to sad ni takva selekcija, ni bilo šta. U Beogradu je drugačije, imaš 5-6 klubova, oni su onako, i ti navijači, i sve, to je razvodnjeno, jedan navija za ove, jedan za ove. Nekako Užicu, svi su navijali za nas. To je bilo, znači, stvarno, ono, ceo grad je bio oko toga. I dan danas ti ljudi pamte, i to Srećno vreme odbojke bilo, i na kraju krajeva Užice je bilo promovisano i poznato kao grad odbojke. Jeste, kao, ne, ovaj. I velika je stvar kad ti, onako, da kažem, iz provincije, iz neke male sredine, dođeš i napraviš, pobediš jednu Crvenu zvezdu, mislim, jedno sportsko društvo koje je, i tako da je to onako, da, podignuto je to bilo na viši nivo, pogotovo koliko to ljudima u gradu znači, kao kad se vratiš, kao dobio si Beograđane, kao sad smo... Tako da je bilo to Srećno vreme gledinstva. Nije bilo tada mnogo para, nije bilo nekih sjajnih uslova, ali je bilo sjajnog rada. Jer Zakoč definitivno nije to, mislim, to da li ima para, nema para, da li smo, kao to apsolutno nema veze sa tim da li mi treniramo ili ne treniramo. Kao. To je totalno druga priča. Biće kao, rešit će se. Tako da smo mi, pare nisu problem, para da, nema. Tako da tako nas je nekako vaspitavao, da kažem, tako smo vaspitavani u tom nekom duhu. Mislim, treninzi se moramo trenirati, mislim, svašta kako, baš njih briga tamo, neke biznismene, da li smo mi danas prepustili trening ili nismo. Da, oni, tako da smo to ta neka vremena, da kažem, financijski nisu bila sjajne, ali su sa svih drugih strana bila odlična. Da, a spominjali smo da si kao mlada otišla iz Užica, mlada si ušla i u seniorsku reprezentaciju. Pa jesam, tako je, ne znam sad sa koliko godina, 2006. Ja mislim da mi je bilo prvo takmičenje. Znači, otprilike 2005. sam ja ušla u reprezentaciju, da. To je bilo prvo takmičenje, 2006. je bilo u Zagrebu, evropsku u Zagrebu. Aha. Ja mislim. A 2006. je, mislim, bilo ono svetsko uvijek. Ne, to da, upravo si. Onda je pre toga, znači godina pre 2005. je bilo u Zagrebu, tačno, upravo si, 2006. svetsko prvenstvo, tako je. I to, da kažem da je, znači godinu pre toga sam ja ušla u reprezentaciju. Ne znam li prethodnje godine bilo nekih kvalifikacija, toga se ne sjećam. Da, ali ste vi pioniri, mislim, vi ste... Jesmo, već da je počelo sa vama. Tako je, da, tako bile je. Bile su koliko, 3 runda kvalifikacije za ovo svetsko. Jeste, ono, predkvalifikacije za kvalifikacije. Pa idi, bre. Na onaj čuveni Sheffield, da, se spominje. I nekako smo se izborili za to i prošli tamo i otišli kao, pa nismo outsideri, ali nismo sad ni neka ekipa koja pretenduje na prva 3 mesta, mislim, stvarno, ne. I dolaziš tu, ja mislim, na onoj listi, kako se to zove već. Rang lista neka, ATP. FIVB rang lista. Mi smo bili fazon 30. u tom trenutku kad dolazimo na svetsko prvenstvo i onda pobeđujemo, ne znam, ono, svi su ispred nas bili. Ono. Tako da, da je tu prvi put, da se vraćamo se iz tog, sa tog takmičenja i dolazimo, dolazimo tu, ono, kao mi na skupštini, što da radim na skupštini, čoveče, ono, ja medalju ostavila u kofer, oni nam pokupili kofer. Kaže, tata i mama, kao, je moguće da jedina ti nemaš medalju? Pa nemam, nisam se, jer, tako da nam je to bilo prvi taj izlazak na skupštinu, stvarno nismo znali, što ćemo mi na skupštini, niko neće doći. Jer uopšte nismo bili svesni, znali smo da je gledano, ali nismo bili svesni koliko je gledano. Mislim, ženska odbojka uvek je bila muška, praćena, ali ženska nikad u tom, na tom nivou. I odjednom dolazimo do saznanja da je u stvari ono, da su svi ustajali, da su se budili, da su navijali, onako, te kad smo se vratili, valjda je jedna vremenska razlika, nije internet toliko bio dostupan, bio postojao je naravno, ali sve to bilo ono, daj lap u tom trenutku. I, i onda dolazimo i kao more ljudi ispred skupštine, ovako, i mi izlazimo, onako, bože, ko je ovo organizovao? Kako se ovo desilo? Tako da stvarno neka lepa sjećanja, dobra ekipa i dobro to takmičenje. Sad kad je bilo, snimali smo neku emisiju, Peđa sa RTS-a je radio i onda smo se malo prisjećali toga, da on vlada nekim informacijama, kao ta utakmica sa tim, ko izvini Peđa, ja stvarno s kim smo igrali, šta smo igrali, nemam pojma. Ne, ali znam da je bilo super i znam da je, da je to prvi, da kažem, prvi veliki korak ženske odbojke, da smo napravili veliki, da kažem, posle toga su odbojkašice Srbije dobile na težini, znači dobile su i bilo ko, nebitno da li igraju ili ne igraju za reprezentaciju, ti si bio neko čija je reprezentacija osvojila medalju, mislim, tako tu nema više priče, tako da i kasnije su posle onako, neki pobednički mentalitet se tu stvorio, izgradio, nijotkuda. A sećaš li se tog meča za bronzu? Pa sećam se, sećam se i toga. Znaš čega se najviše sećam u karijeri? Najviše se sećam Pionira i 2011. To mi je onako ostalo. Mislim da se tu sećam pola utakmice. Zato što je bilo ovde.
Zato što je bilo ovdje, što je tu bila i puna hala i puno navijača i porodica i prijatelji i svi ti ljudi. I bili smo nekako cijelo leto tu u Beogradu, smo se spremali i živjela sloboda. I smo svodili na neke planine i ostalo tako da smo tu baš puno vremena proveli. I, i sve smo to krunisali zlatom, što je bilo fantastično. I sjećam se te utakmice, sjećam se to gozi. Ja mislim da se sjećam i mirisa onog pionira tada. Mislim da mi je to onako... 2006. Em sam bila mala, em se nekako mi je to ono super strava, ali nije tim intenzitetom. Ovu 2011. pamtim ono bukvalno. A kad smo već kod ove rubrike sećanja, jel se sećaš kada je Jaglija 2006. u Japan? Donovi pras. Pečenje, da. Se sjećaš tog mirisa? Sjećam se, doneo je, mi smo tad bili... Mislim, nešto ja ne znam dugo to. U Japanu je bilo. I dugo, i bili smo nešto gladni. I nemam pojma, i to je neka... Nemoguće u Japanu od onih njihovih križa da budeš dalje. Ja ne znam šta je to bilo. Znači, to je bilo gore nego inače. Znači, stvarno smo bili... I u nekom, ja ne znam ni kako se to zove, neko seocije bilo. Mi tu nismo imali, mi smo imali hleb i džem, bukvalno, one džemiće, ono kao i neki, nazovi hleb, šta god da im je. Neke kajzerice i to smo krkali i sjećam se da smo otišli na, neki, na neku picu, našli smo neku pizzeriju, to je neko selo, nema ništa, na što smo mi navikli, nemaš ti tu da odeš da pojedeš burger, nema da pojedeš, izbora, znaš, nije taj tip mesta, baš je autentično njihovo mesto gde je ono samo njihova ta hrana i tada smo došli u... Ulazimo u hotel i hodamo ovako, je gužva neka u nekoj sobi tu. Od trenera, ne znam tačno ni čija je soba bila. Mi ulazimo, a oni razapeli ovako, ljudi moji, to je pečenje, da ste masni, da ste vi, ajde upadaj kao na zaponjac. Neko čekaj, šta je ovo? Neko jagnje prase, šta je bilo? Mislim, cirkus. Krenula suza, radosnica. Ma, ja sam kao, ja to ne jedem. ali da, sjećam se kako se ne sjećam, tad stalno pričaju, tad nas je jagnja spasa. A u reprezentaciji sa Terzom, kako je sa njim bila saradnja? Pa dobra. Dobra, ja mislim, Terzin sistem i Terzini stavovi u odbojci su otprilike i neki moji stavovi. Mm-hmm. Ja mislim da je to ona prava stvar. Sigurna sam da ima još neko ko bi me pobio moje mišljenje i dao mi argumente da možda to i nije najsjajniji sistem, ali ja sam ga tako prihvatila i ja dan danas smatram da je to najbolji mogući sistem igranja odbojke, da kažem. I po najbolji način treniranja. Ja sam stvarno voljela i njegove treninge i voljela sam kako on to nama prezentuje tu, uprosti nam čitavu, kažem, odbojka jako kompleksna, ima tu puno stvari, pogotovo za kad dođemo do nekog vrhunskog nivoa, kad mi pripremamo do sitnih detalja neke igrače, neke timove, koliko nam je on tu ostavljao one stvari, radi što i to, i ostalo te ne zanima. I onda nismo se mnogo, da smo nešto mnogo razmišljali o nekim drugim nebitnim stvarima koje bi nam skretale pažnju. Tačno smo imali striktne zadatke, znači pratim to i to i kraj priče. Sve ostalo što je mimo toga, to je moje. Da, uprošćeno. Uprošćeno maksimalno, znači ti radiš to i to, ostalo je moje. Znači bloki, zatvaramo dijagonalu, to ne sme da prođe nikad, sve paralele koje opuca su moje. I to je bukvalno, mislim, dala sam banalan primjer, ali tako je funkcionisao i meni se to jako sviđalo jer sam imala, doduše nikad to, što kaže moje, to se nikad ne dešava, što on kaže, to je moje, to je nešto što se nikad nije desilo, ali jednostavno da mi tu ne bi, kao, pa mislila sam, nemoj da misliš, rekao sam ti to i to. Da. Znači, tako da smo na taj način i prihvatili tu odbojku i naučili. Ja verujem da cijela ta, da kažem, nije jedna generacija, ali cijela te ekipe tih godina Terzinih, mislim da su da do dan danas da je to neki model odbojke kako to treba da izgleda. Da, a kada ste počinjali, pominjali smo i to svetsko, da je bio prvi veliki korak, ili moglo da se pretpostavi šta će Srbija uraditi u odbojci, evo dvostruki zastupni svetski šampion. Kakvi? Nema, mislim da je ta generacija, mislim na generaciju kad je bila tu Brankica, mm-hmm. i kad je bila tu Tića Brankica, kad su igrale Raša, Stefana i Ođa, jeli, i sa Tićom Malešević. Da, to je kažem, prva svjetska titula. Tako je, a mislim da nikad u istoriji nismo imali bolju ekipu. Mm-hmm. Eto, stvarno mislim to, na čelu sa Tićom koja je Tića. Ali uz nju, znači stvarno ekipa, i bez nje treba da osvoji svjetsko prvenstvo. Da, znači, mislim da su stvarno, svi su van serijski, ajde da kažem da je ona van univerzuma,
a svi su ostali bili van serijski i naravno Maja kao dizač, tako da mislim da je to ekipa koja je posle jako dobro igrala i Boša i sve to okej, i svi ljudi koji su ulazili u igru, kasnije tu je stasala i Buša i cijela ta priča, koji sada igraju i sve malo izmenjena ta ekipa, ali mislim da je ta generacija te godine onako bila ekipa za postavljanje nekog standarda u ženskoj odbojci. Jeste, pa one su bile 2017. i 2019. evropske šampionke i 2018. svjetske. Mislim da su bez konkurencije, da je takva jedna generacija sklopljena i, da kažem, rođena, da stvarno, mislim da je pao nivo odbojke u svetu, ženske odbojke u svetu, mislim da je lošija nego što je bila ranije, mislim da i Brazil nije to što je bio Brazil, da. Rusija sad, šta se već dešava politički, i nisu nešto mnogo, mada mislim da oni imaju solidnu perspektivu u ovoj sad generaciji sa Federacijom. Mislim da... Biće to interesantno kad se oni pojave. Biće interesantno, jer ovo što sam vidjela u Beogradu, tad sam ih jedini put i gledala, ozbiljno dobro oni mladu ekipu imaju. Sad koliko će... Još sad sa Terzom. Tako je, koliko će to uspjeti da... da održe sad kako ne igraju, ovo nisu u nekoj konkurenciji, vidjet ćemo, ali nemaš ni Ameriku koja je bila bombastična, mislim, u tom nekom periodu, stvarno imali su fazom tri ekipe da sklope i da. Ko će kada igra, podjednako dobre. Imao si Brazil, imao si Kubu, imao si... I Kina je bila. Kina, imao si Japan, jako dobar, imao si Holandiju koja je sjajna, Italiju uvek dobru. Tako da, Poljsku, Nemačka. Tako da u neko moje vrijeme igranja mnogo je bilo više ekipa koje su, znaš, ti si tu imao, i u svakoj ekipi su imao po 5 top igrača. Ja mislim da sad to nije slučaj, da je sad to dosta smanjeno. Mislim da je dosta smanjeno, ali dobro, mislim, mi imamo sjajnu priču, sjajnu ekipu i dalje, tako da se držimo. Ja se nadam da će i da nastave, sad ne znam ko dolazi od ovih mlađih devojčica, ali verujem da se dobro radi, da će to da održe taj kontinuitet. Ali imamo i tu jednu novu ekipu, Turske, koja se pojavila sada, na mala vrata i koja ima onako... Turci dugo, nije ba... Tu, Melisa je samo sad napravila razliku. Mislim, mi kad vidimo Eda Erdem koliko igra. Da. Igra Eda Erdem, igra... Živa legenda. Da, bukvalno, ali generalno oni dugo ulažu u to. Mm-hmm. Oni dugo, da kažem, uče zanat. Dugo vremena oni već pokušavaju tu da naprave. Evo taj za Džibaši još uvek ne pravi, ne znam kakav rezultat, kakav bi trebao. Oni ljudi, koliko ja znam, već 10-15 godina ulažu i ogromna sredstva i ogroman trud i rad da se tu konačno nešto desi, konkretno. I oni dalje ispadaju i nešto im se ne da. Ali oni dalje čekaju, dalje ne odustaju od toga, što je meni sjajno. Jer obično se u takvim situacijama kao uložili smo, nije ništa bilo, ajde bataljuj ovo, idemo dalje. Međutim, organizacija je velika, ja sam provela pola sezone u tom klubu, to mi je posljednja, da kažem, što sam odigrala i stvarno mislim da je, znači, mjesto gdje oni žive, gdje treniraju, način, pristup, ljudi koji su oko tih devojaka, znači sve je fantastično. NBA. Bukvalno, nema tu, stvarno mislim da zaslužuju i žao mi je što im se ne dešava to nešto, ali uvijek i malo fali, već godinama i malo fali i sve kao, sljedeće. Međutim, nikako. Ali eto, oni Turci imaju sigurno 3-4-5 ekipa, zavisi kako koje godine, koje ozbiljno i financijski dosta ulažu, imaju dobre trenere, dovode sad. Neko se uklopi, neko se ne uklopi, ali oni znaju posao, uče posao i polako i njihovi ovi Turci domaći stasavaju s to, krenu od nekog statističara pa na kraju dođu do... Uče od najboljih i polako cijel taj sistem savladavaju, tako da mislim da je to pravi put da... u nekoj zemlji koja nije nešto sjajna odbojkaška zemlja, vrlo brzo napravili su dobru reprezentaciju. Sad im je Vargas i to im je falilo. Kada je reč o našoj reprezentaciji, da li očekuješ to zlato na olimpijskim igrama? Pa očekujem medalju. Mm-hmm. Ne bi da stavljam pritisak na njih, ali očekujem medalju. Mislim da ima tu još ova ekipa na koje treba vratiti pažnju, pre svega mislim na Italiju. Mislim da uvek treba obratiti pažnju na Brazil, Ameriku, jer oni nikad ne znaš ko će da im se pojavi, pogotovo Amerikankama, oni su stalno imaju te neke college štekove, kad izbace 10 novih. Tako da nikad se ne zna ko će tu da odigra, Rusija ne znam šta će, vjerovatno ne igraju, definitivno. Tako da ne znam, ali mislim da smo konkurentni za medalju. Mislim, ako ne osvojimo medalju, meni bi to bio neuspeh. A sad, ali to mora biti zlato i ne mora. Da. Nije. A kada si ti otišla iz reprezentacije? Koja je to godina bila?
14. Otišla je svjetsko prvenstvo u Italiji je bilo. 15. Mm-hmm. 14. ili 15. 10. Ali ono 24-19 toga se sjećam. Toga se sjećam, to me ubi. Ubi me do dan danas. Ali ove, da, u Italiji sam igrala, u Trstu smo bili grupa i ove, posle otišli u Veronu i tu je ispali, neslavno prošli. Bila su velika očekivanja i posle toga sam odustala. Da, a kako doneseš to odluku? Pa mislim da je bilo, ja sam... Nisam više osjećala da je to nešto gdje ja treba da budem. Već sam bila u nekim godinama kad sam htjela da se posvetim i privatnom životu, kad sam htjela da preko leta odmorim, jer je prošlo, ne znam, 11-12 godina da nisam nijedno leto imala. Mm-hmm. I onda sam odlučila da je to taj moment. Bilo je puno, da kažem, ovih mlađih i Stefana i Raša i Jođa i kasnije Mina se pojavila i sve to sjajnih srednjaka. Mislim, nikad ne bih ostavila ekipu na cedilu da nema ko da nasledi. Da nasledi, nikad ne bih pravila taj korak, ali to je bila neka moja odluka. Ostavila sam ih u sigurnim rukama, tako da da izađem na velika vrata, da se nešto mnogo ne provlačim, da nešto da ne otaljavam nešto jer ne volim to ili ako sam tu radim kao čovjek ili ga ne radim mm-hmm. uopšte. Tako da to je bio neki moment kad ja nisam osjetila da treba to da nastavim. Da, evo, pomenula si ove devojke, nekako Srbija uvijek ima dobre srednje blokere. Pa ima. Ima, super su, da. Sjajne su, super su. Mislim da mogu i više da budu iskorišćeni. Mm-hmm. Mislim da su srednjaci jedna sjajna grupa ljudi. Sve najbolje. Da, sam dizač, ja bih samo srednjacima dizala. Tako da, mislim da zaslužuju veći broj lopti i veću pažnju. To si ti kao kad si igrala. Ne, nije što sam ja srednjak. Da, nije subjektivno. Jedan težak posao, jedan ozbiljan posao. I mnogi ne znaju koliko je to ozbiljan posao. Dobro, ali tvoja karakteristika, recimo, pored dobrog bloka, isto bila ta da brzo ispucavaš te neke lopte, baš si ono bila brzo u napadu. Pa znaš šta, ja nisam neko koje, kad sam se ja pojavila u reprezentaciji, ja sam bila fizički, da kažem, dominantnija od... Zato ide, vjerovatno s godinama se to pomera. Onda sam došla u situaciju da su me Stefana i Raša preskakale. Mislim, em skaču, em su višlje, em duže ruke. Mislim, stvarno, nekako sam se ja tu borila, uvek sam ja tu imala tu neko mesto u cijeloj toj priči, ali fizički one su bile, ja sam morala tu da tražim neku svoju priču. Mm-hmm. Znači, ja ako one skoče napravim i kišobra, mene nema nigde. I onda je bilo kao, ajde, moram da se ubrzam. Znači, ako ništa, brža sam od njih. Ajde da probam da nađem neku svoju priču, kako ja mogu da pravim tu neke poene, da tu nešto, da vidim neko svoje, da izgradim neko svoje mesto pored njih. Tako da sam tu uspjela da kažem, brzim korakom, nekim predviđanjem, nekim iskustvom, brzim ispucavanjem, malo lukavosti, da zadržim neku svoju poziciju i da budem konkurentna za tu postavu. Da, eto, u reprezentaciji si imala velike uspehe, pomenula si ti i to evropsko zlato, pričali smo o svjetskoj bronzi, a da li žališ za nečim? E, to sam isto ja. Isto razmišljamo. Dobro da žalim, da je krivo, recimo, da. Da. Pa za puno stvari, ja mislim da smo mi mogli više. Da smo mogli više, žalimo, sad ne znam konkretno neku situaciju, ali mislim da je moglo više biti medalja. Da zbog nekih, da kažem, dečjih bolesti koje smo imali, zbog nekog, sad ne znam ni ja, kasnije kad smo napravili taj pobednički duh, sad to ide i kad loše igramo, mi pobeđujemo, recimo, je to građeno. Mm-hmm. To jednostavno posle uđe, ja ne znam, u DNK, uđe jednostavno u psihu, da ti si jednostavno neko koji... Šampionski gen. Ti si brez Srbije i ti to dobijaš, mislim, kako god. Iako ne možemo se sastavimo, ništa nam ne ide, ali mi nekako to dobijamo danas. Za tim nekim momentima, kad su neke druge ekipe imale taj šampionski gen, mi smo gubili te utakmice, a oni su dobijali, ne znamo ni sami kako. Kao bolji smo, a gubimo. I onda je puno je bilo tih situacija kad smo se držali za glavu i kao zašto nismo. Znači to je bila samo jedna lopta, samo malo nam je trebalo i bolje smo igrali i bolje izgledamo od njih. Se dešavalo da osvojimo i više poena da izgubimo. Mislim, svašta smo preturili, ali jednostavno definitivno da tu treba da prođe vrijeme i da neka ekipa poraste i poslije se to nasleđuje. Poslije to ide nekako, prenosi se s kolena na koleno. Znaš, sad ove devojke dobijaju to, ne na gotovo, ali jednostavno nasleđuju to i ulaze u taj neki sistem gdje tu ekipa ide da pobedi, tu nema, ne prezaš ni od čega. A ranije si bio onako iz nekog drugog plana, pa da li ću, pa kako ću, sa puno sumnje. A sad si onako ozbiljan reprezentativac,
neke velike Srbije. Da. Ideš i gaziš sve redom. Da, evo, pričali smo o medaljama sa reprezentacijom i sa klubom, ti imaš tu svetsku titulu, to je bila Rabita, je li tako? Tako je. Da, Zoran Gajić bio trener. Zoran Gajić dolazi iz Buške odbojke. To je prvi klub koji je tako ženski preuzeo. Tako je, tako je. Prvi klub koji je preuzeo, ništa njemu tu nije bilo. Ja sam stalno pričao. I sad sam ga vidjela na ovom finalu, u Brenovcu. Kaže, najgore mi je tad bilo. Kako je na novoj poziciji? Kaže, najgore mi je tad bilo. Toliko smo strašni. Ali generalno on je tad, ja se sjećam jedne izjave, pošto u ženskoj odbojci mi smo imali primača koji ne prima servis. Mislim da muškoj toga nema toliko. Pa, redko. Redko, da. Uglavnom primač ne prima servis. I sad on je došao tu, gotova ekipa već formirana je. I onda su oni njemu tu prezentovali kako on ima primača koji je tu u stvari pucač. Napadač. Da. Tako je. Koji ne prima servis. A on je onako stao, to je bilo jako simpatično. Ljudi, mogu li da mi dovedu dizača koji ne diže? A to još nemam. Tako je da smo se tome smijali, ali dobro je, dobro je. To je i godina. Bila sjajna ekipa. Bila onako jedna ozbiljna legija stranaca je tada bila. Bilo je dosta naših i... I bilo je dosta naših i godinama kroz tu Rabitu su prošli ozbiljna, ozbiljna imena odbojkaška i... Onako, žao mi je što je ta cijela priča. Tu nema niko ko je domaći, tu nema, ne postoji domaći igrač. Svi smo stranci i mi smo, kad sam ja došla tamo su Sanja Starjović, Bojana Doganjić, Ranković, Mira Golubović je bila, bila je Vesna Tomašević pre nas tamo. To su neki početci tog kluba gdje je bio samo Azerajlo. Oni su imali jedan klub, to im je liga, to im je reprezentacija, sve im je taj jedan klub. I sad se tu otvaraju par tih nekih. Ta Rabita je u stvari telekomunikacije njihove, to je njihov telekom. Tako da smo mi bili, da kažem, neki državni projekat, šta god. I puno pare je tu bilo i puno očekivanja naravno od njih. Oni nisu ljudi koji se nešto mnogo razumeju u sport. Nemaju čak ni neku istoriju. Mislim da nikad nisu ni gledali žensku odbojku, ali eto ulaze u tu priču, ne znam nijakako. I kasnije sa Bokijem, menadžerom, on se tu povezuje sa klubom i kreće da im pravi, da kažem, ozbiljnu ekipu koja je konkurentna, da kažem, nekim svjetskim. I mislim da je i tu falilo onako nekog pobjedničkog duha. Puno smo imali prilika. Ja mislim, 4 puta bila na Final Fouru Lige šampiona. Nikad nisam osvojila. Najdraže mi je bilo to kad smo bili treći. Pošto sam svaki put igrala finale i izgubila. Za treće, kad je osvojeno, kad smo igrali za treće mjesto, bilo to mi najdraže. To je bilo u Baku. Tako da je puno dobre odbojke tamo bilo. Puno dobrih ljudi koji su prošli kroz taj klub i... I šta znam, žao mi je što je to sve propalo. Onako, bilo je instant neka liga i tako brzo pojavila, tako je brzo i nestala. Ali je bilo, odjednom je, ne znam, sad 4 kluba gdje imaš po 15 stranaca, svi su oni ostali i poremetili su čitav svijet. Onako. Svi su ostali bez klubova, svi su ostali bez neke svoje priče i svi su satražili neku sreću na nekom drugom mjestu. I onda odjednom je onako mali taj odbojkaški, odbojkaška ta mapa je mala. Da. Čini mi se svake godine sve manje i manje i onda je tu dosta poremetilo. Naravno, pali su ugovori, svašta tu nešto je vuklo sa sobom. I žao mi je jako zbog toga jer mislim je bila super priča. I to sa Gajom, pokojni Brđa je bio isto tu. Da. Tako je Abodanca, je li tako? Abodanca je bio, da, čovječ. Abodanca. Njega si zaboravila, verovatno. Nije. Kako sam njega mogla zaboraviti? A šta si za 5 godina naučila u Azerbejdžanu i život u Baku? 5 godina si bila, je li 5 godina. Svašta. bilo je dobro, bilo je stvarno dobro. Bilo je dobra odbojka je bila... naučila sam da se nosim sa ljudima koji nemaju veze sa sportom. Koji nemaju veze sa sportom i koji ne razumeju jednostavno šta se tu radi. I koji od tebe traže nešto su nebuloze. To jednostavno nisu ljudi iz sporta. I onda smo tu puno imali tih nekih teških, da kažem, trenutaka, kod tih nekih poraza i svega. Gdje smo morali koje kakve sastanke čuda sa tim predsjednicima, sa tim bordom njihovim. Oni pojma nemaju, oni traže. Evo, statistika kao. Evo, čitam. Ne. I onda...
da nije sve kroz papir, da nije sve statistika, da ima tu puno, i da drugi prave ekipu, i da drugi ulažu, nije sada. Oni ne znaju da igra odbojku, pa smo mi, tako da je tu bilo, naučila sam da tolerišem to, da me to mnogo ne pogađa. Mislim da sam tu porasla. To je jako bit, da sam porasla, da jednostavno to uspem da ostavim sa strane, da nas to, jer jedno, baš su bili onako... To ne pogađa. Tako je, da, baš su bili par navrata i neprijatni i sve, pa su to treneri pokušavali da izbalansiraju, da ostave, da kažem, igrače iza sebe, da ih malo zaštite. Međutim, prolazilo je to sva što su oni tu pokušavali. Međutim, bilo je finansijski bilo dobro i trajalo je to dok sam ja. Što je najbitnije, i na kraju ti kad završiš, da, sve ti bude lakše, jer jednostavno naplatio si to što si radio, otišao si kući, evo sad ih više nema. Žao mi je zbog toga, mislim da je moglo mnogo biti duže srećna priča. Da. A kada pogledamo tu tvoju inostranu karijeru, nekako Kina isto se nameće kao zanimljiva priča. Pa Kina je, nije to, mislim, Kina generalno liga traje sve ukupno 3-4 mjeseca. Pola sezone. Tako je. Mi smo tu, još je to bila olimpijska godina, oni su nešto i ranije, zato što su počinjali, sjećam se, 16. januara su počinjali pripreme reprezentacije. Da, 16. Da, januara, kao mora da se završi sve. Ja i Suza Ćebić zajedno smo bile tamo, mi krećemo 29. smo završile, bile smo pete, nismo ušle u taj play-off. Međutim, posle sam ja otišla u Italiju, pa je došla Sena Ušić, Hrvatica. Mm-hmm. Ona je igrala u Šangaju, čini mi se. Ona je igrala u Šangaju i ona je došla fazom 12 dana posle mene. U isti klub u Firenci smo otišle obe. Znači, ona je završila taj play-off i došla 12 dana kasnije. Znači, oni su završili to do 16. To je bilo kakva nova godina, kakva priča, kakvi praznici. Znači, to se završava, jer oni 16. počinju pripreme. Pa šta ćete da radite do leta? Pa kao, treniram u kampu. Tom kampusu njihovom. Da. Ljudi, ne znam koliko je to mjeseci, kao pa poludećete, znači ono, izgubit ćete i volju i želju i sistem, da. Kao ne, mi stalno tako. I onda su, i onda smo završili 29. sjećam se dobro, mi u Istanbulu, tu smo kao pred kućom, Istanbul nam je ono kao, još jedan let, to je to. I ovako gledamo, sedimo, sjećam se u Starbucksu, nas dve, i ovako gledamo i oni otkazuju. Jedan let, drugi let, ne znam šta je tačno bilo, ne sjećam se, možda čak i sneg neki pao. Kaže Suza, ladno ćemo ovdje novu godinu da slavimo. Ja rekao, ćemo valjda i čekamo, i na kraju poleti smo za Beograd. Rekao, samo da dođem kući, ono da provedem novu godinu. Toliko mi je to bilo tada. Rekao, ajde da uzmemo taksi. Idemo taksijem negdje, pa ćemo nekim prevozom. Ajde bar da se vozimo, znaš, da ću na aerodromu da bude dva dana. Ali uspjeli smo, stignemo, i ta Kina onako, da nije bilo Suze... Teško bi bilo. Jako. Da. Jako, nisam... Stalno kažem, nisam znala da mi neko da mapu Pekinga, ja ne znam da se lociram, mm-hmm. da kažem, evo ja sam tu negdje. Da deo karte da, kažem gdje sam. Koliko je to veliko? I veliko, i konfuzno, i mi smo imali sreću sa nekim Tajlanđaninom koji je bio trener, on nije nešto mnogo, znam da su druge ekipe, ono kukale su devojke, po 6 sati treniraju. Ako nemoj mene 6 sati da treniram, ja ono, jedva izdržim i ova dva. Međutim, ovaj je bio dosta onako evropski nastrojen. I onda su i ti treninzi izgledali tako dosta slično. On je vodio je, vodio je i njihovu reprezentaciju i Tajlanda. Tajlanđanin, znam ga ja od ranije sa takmičenja i to, poznat mi je čovjek, tako da smo imali super sradnju sa njim, bio je okej. I Suza kad je došla, bilo je mnogo lakše kad se ona priključila. Tako da smo nekako smo tu Kinu i pregurali. I stvarno sam iznenađena, na primjer, i sa hranom, sjajna, super im je hrana. Znači, to nije mi ova hrana koju možeš da jedeš ovdje, da odeš u kineski restoran, pa kao ne, totalno njihova je, samo je malo pikantnija od naše, ali generalno jedu puno povrća, ima svega. Tako da smo se nekako, između dva treninga smo imali tu menzu, pošto je to kao njihov kampus, tu ima svih sportova, svega, tu ima i neki univerzitet. I onda smo tu uvek ručamo ili večeramo tu, najlakše nam bilo da uzmemo u toj menzi nešto i nađe se uvek. Neko, ako ništa pojedemo, neko povrće i to. I onda sam stalno pričamo kako smo jele pravu kinesku hranu, pripremanu za njih. Znači, nije to bila nikakav restoran, pa sad kao neko izmišljanje, nego prava hrana, njihova menza. Izvolite i jedite. Tako da smo dobro, baš i suprug je dolazio i on bi sve probao. Ne? Tako da smo baš uživali, lepo nam je bilo u Kini, sve u svemu bilo je lepo, ali je drugačije. Da, a gdje ti je bilo najzanimljivije iskustvo? Pa voljela sam Tursku. Mm-hmm. Bilo mi je dobro u Istanbulu.
Bilo mi je dobro, ne mogu da kažem i u Izmiru posle kad smo bili, ali ovaj, u Turskoj nekako... To je ovaj drugi seram, kako se Ceramiksan, to je... Oni su iz Izmira, tako? Pa to je pored Izmira nekih, šta znam, 15 km možda od Izmira. Onako, kao unutrašnjosti, ali smo... Ovaj, na moru? Jest, na moru nekako je drugačiji su ljudi, onako malo su urbaniji, više liči na Grčku, ima puno ribe, puno ovaj, tog nekog mediteranskog, da kažem, ovaj, stila i hrane i svega, puno salata, svega, tako da mi je to bilo super. Nismo morali da ovaj, nešto oko toga mnogo brinemo i ovaj, bila je okej okay priča, bio je Niđo Jovović je tada bio tu, tako da smo imali, ovaj, da kažem, da malo izađemo, društvo. Tijena i ja iz ovaj, nekog klišeja i to, imali smo i neko društvo, onako, nije bilo loše, stvarno, i to je bio dobar klub, to je bio dobar klub, jako dobri ljudi, ovaj, jako dobri ljudi koji su, onako, poštovali i nas kao strance i da nam izaću u susret i šta god nam treba i nije se puno treniralo, nije bilo ono kao od jutra do sutra. To bi je to vidim, bilo jako bitno. U Kini je bio ovaj trener, nije se puno treniralo. Samo da se ne radi puno. Ovaj, ali stvarno, ovaj, ne, ja ne bežim od rada da se radi, ali da nemoj me razlači 6 sati da sam u sali da ništa nisam uradila. Tako da, ovaj, ovamo je bilo stvarno, ovaj, stvarno nam je bilo okej okay u Izmiru, ali ovaj, recimo Istanbul bi izdvojila zato što je bilo dosta društva. Mm-hmm. Dosta društva, dosta nas je bilo iz raznih i sportova i sve, pa smo se tako i družili, ubijali vrijeme. Bukvalno nisam nešto puno to osjetila kao sezonu u inostranstvu, nisam ono reckala dane kad ću kući i to. Ovaj, stvarno nam je bilo lepo, ono, završimo trening, odemo negdje na večeru, skupimo se kod nekoga, Đera je bila tada sa mnom, zajedno smo igrale, tako da... Ovaj, da smo baš ovaj, imali smo i tu pare ovaj, momaka nekih i rukometaša i košarkaša i odbojkašica nas je bilo puno, tako da se uvijek negdje skupimo, ovaj, ubijamo vrijeme, ovaj, tako da mislim da je bilo super. I super je bilo sad u Zađibaši sa Tićom, nisam dugo bila, jedno 3 mjeseca, ali smo se, ovaj, baš je okej bilo. Lepa, ovaj, mislim da je Istanbul, da kažem, pored Beograda neki grad gdje bih mogla da... Da živiš možda. Da živim. A kad smo kod ovog trenažnog procesa, ovaj, koji je možda neki trener koji se izdvaja u tvojoj karijeri, koga bi onako izdvojila na prvo mjesto? Sa mnogima si radila ovim vrhunskim trenerima. Jesam, pa meni je Terza. Da kažem da je to neki trener sa kojim sam najduže provela vremena. Mislim da je ovaj, što se tiče odbojke on broj 1. Tako da ovaj, mislim da je... Ne mogu da kažem, ne znam sada ovaj, kad bih duže sa zakočen sad u ovom trenutku ovaj, radila, verovatno je to slična priča kao Terzina. Ovaj, nisam, kao što sam i malo prije rekla, nisam imala prilike dugo vremena da nešto sam kratko bila ovaj, u tom nekom njegovom pogonu. Ovaj, ali mislim da ovaj, ovo što ja znam odbojki, kako ja doživljavam odbojku, to je definitivno Terzin sistem i ovaj Terzin način treniranja. Tako da ovaj, to je to. To je ono što ja smatram ispravnim. A recimo u Raločki si imala jedno iskustvo sa Nikolajem Karpoljem. Neslavno. Pa nije mi to. Ovaj. U mojim godinama to nije meni leglo. U tom trenutku ja sam... Ovaj, to je baš ono ruska škola, je li tako? Pa puno nekih stvari koje su sa mojih nekih 34-35 godina totalno nepotrebne. Znači gubljenje snage, ni na šta, ni za šta. Mislim, to je bilo totalno onako puno dreke, puno vike. A suštinski nema tu nikakvog kvaliteta, ništa mi ne dobijamo sa tim. I onda je ovaj, puno sam energije tu gubila. Malo sam i ja onako ostala zatečena. Mislila sam da je on dosta povučeniji sada kako je u godinama. Ovaj, da se ne bavi toliko, on sedi, pije čaj i mislim, dere se. Mislim, se dereš čoveče. Ovaj, tako da, ovaj, da sam gledala ovaj, kako da zbrišem i... Ovaj, i dobro mi je na kraju ispalo. Mislim, stvarno oni su okej ljudi, ja ne mogu da grešim dušu, stvarno su divni bili. I oni, ovaj, i njegov unuk koji je tu trener i, ovaj, i čerka mu je tu u klubu i sve, stvarno su i on je divan, ali van trening, van sali. Da. Ovaj, tako da, ovaj, ne znam, možda bi da sam izdržala duže, da sam bila psihički možda stabilnija, da zacrtam sebi, da sam bila mlađa ili tako, možda bi to sve leglo i ovaj, na svoje mjesto. Međutim, ja sam samo gledala kako da odatle, ovaj, i sjećam se sam tad zvala, kao, pa znaš, ovaj, kao, počela je već sezona, kao možemo, ne znam da li će biti išta do polusezone, ja sam rekla, nema veze, neka bude kako bude. Ovaj, i onda samo, i onda sam zbrisala odatle, rekao, trenirat ću negdje ću se, otišla sam u Rumuniju, kod Zakoča, baš ovaj, tamo sam sa njima, ovaj, koliko sam imala prostora, ovaj, trenirala, dosta radila teretanu sa
sekulom, tamo je bio kondicioni i i Boga mislim se dobro spremila. Ispalo dobro. Da, ispalo odlično, ispalo odlično. Pomenula si malo pre taj, znači baš i tu si završila karijeru, ili tako? Tako je. 2019. Tako je, tako je. Šta se tu odigralo? Pa odigralo se. Iz Tenta dolaziš, jeste, tako? Taj veliki transfer, Tentu je znači baš. Bilo je, odigralo se, oni su, ja sam iskreno očekivala, to je fantastična jedna ekipa, ja sam očekivala da će tu biti mnogo. Ja sam u stvari došla da igram Ligu šampiona, nije zbog broja stranaca, nije bilo realno da, mada je to bilo negdje na polusezoni, to je bilo Bejza, ova srednja koja je njihov srednjak dan danas, imala nekih problema zdravstvenih, neku iznenadnu operaciju slepog creva, nešto se tu iskomplikovalo i bilo je upitno da li će ona uopšte da se vrati do kraja sezone. I onda su oni ta, sad ja sam bila slobodna u tom trenutku i dolazim tamo i očekivala sam stvarno da, da se tu, da oni prođu dalje i sve. Mislim, mi smo dobili Italijanke, dobili smo Koneljanu tamo, mislim 3-0 čini mi se. E, to je onaj moment kad dobijamo utakmicu, loši smo od njih. I to dobijamo 3-0 kući, u gostima stvari. I, i sjećam se da sam sedela posle te utakmice, jer tad su bile i Kim, i Larson, i Tića Bošković, i stvarno ekipa. Mislim da se smrzneš, ozbiljna ekipa. I znam da sam tada, znam da sam tad rekla Kim, ali oni su bili bolji od nas. Kaže ona, jesu, bili su bolji od nas. Kao, ne znam šta ćemo kući raditi. I tako je bilo, došli su kući, oni su se malo osvestili. I onda su onako sa svojom nekom, mislim da Volo što jako dobro radi, igra tu bržu odbojku, koristi sve. Tako da je bilo onako kući neslavno. Bez šanse, realno. A kako si tu odlučila da je kraj? Ostala sam trudna. Navetila, spontano. Spontano, spontano se izdešavalo. Jednostavno, da se vraćam sa 35 godina, bilo mi je besmisleno da vučem mamu, babysitterku, suprug radi ovdje u tom trenutku, da ostaje on sam, da napušta posao, da idemo svi zajedno za naredne 2 godine. Mislim, koliko ću ja još moći da igram, nije sad ni da sam u cvetu mladosti. Baš što se tiče neke odbojke i onda je bilo to je to definitivno te godine sam i Todora rodila i tako to. Sad sam tu gdje jesam i srećna sam stvarno. Pa kako ne, ispunjena i srećna. Ispunjena, srećna, super mi je, uživam u tome, eto nisam nikad nešto sebe oko toga kao kad dođu deca, kad dođe cijela ta priča, nikad o tome nisam nešto mnogo pretjerano razmišljala. Ali mislim se dobro snalazim. Da, a dobro, treba da budeš ponosna, mislim, na ogromnu karijeru u reprezentaciji ovog klubske zaista za poštovanje. Za status legende. Pa hvala, trudim se da valjda ću biti u nekom, kad smislim šta ću sa životom, valjda ću biti upola uspješna kao u odbojici, ja ću biti zadovoljna, tako da. Kako ne? Da, dobro. Ivka, ti prelazimo na blic pitanja, da. Može, lagano. Da, moment u kome si bila najponosnija na sebe. Jel mora da bude oko odbojke? Ne mora. Kad sam ostavila cigare. Eto, to mi nisam očekivala da to mogu da ću to ikad uraditi. I karakter, bravo. Kad sam to slomila, ja sam, dan danas sam ovako, to mi je onako najveći, da sam samo sebe iznenadila. Bravo. Svojim stavom. Moje pitanje je zašto broj 5? Kroz karijeru je nekako uvijek bila petica. Bilo je kad sam došla u priču, Ceca Ilić je napustila Jedinstvo, završio je ugovor, ona je nosila peticu, meni je data, nije me niko ni pitao i ja sam onda gurala to dok sam mogla. Kad je bila zauzeta, ja sam uvijek uzimala 14 ili nešto, da kao bude 1+4, da bude to 5, nekako mi je, nije da sam nešto sujeverna, ali ajde, nekako bude simbolično, tako da sam se trudila da kad god sam mogla da zadržim tu peticu i sviđa mi se broj, onako je nekako mi je ušao pod kožu i sad znam da kažem da mi je to kao omiljeni broj, sad što ne znam. Da, a jesi imala neke rituale pred utakmice? Pa ne, nisam, ne znam, možda sam imala to kao na nekom takmičenju, pa sad zapamtim koje su čarape bila, koja je bila dobra utakmica, pa trudim se da mi budu čiste za sljedeću, kao to je to, ali u principu ništa, mislim da to je sve. Da. Da, nisam nešto sujeverna. Dobro, a šta te je opuštalo onako
pred neke važne mečeve. Pri to finale u Beogradu? Aj, oj, ne znam. Šta me opuštalo, ne znam. Nema muzika ili tako nešto da si volila, slušaš, čitaš pa knjigu? Ne, pa ne, možda da pogledam ovaj, da se isključim, da ne razmišljam o tome. Nije ovaj, jer kad tako puno razmišljam, onda se opteretim sa nekim, mm-hmm. I to nije dobro. Onda sam voljela kad preteram, kad krenem da mi ključa ovaj, u glavi, onda sam voljela da se pustim neku seriju ili nešto i onda skrenem mislim. To dan danas je ovako uveče kad ovaj, hoću da se isključim, da zaspim lepo, da se relaksiram, onda pustim nešto na TV u neku seriju, malo se odlutam i to je to. Mislim da mi je to, da mi je to neki izlaz iz nekih misli. Da, dobro. I poslednje pitanje je šta želiš sebi? Pa želim sebi da ostanem zdrava. Da ostanem zdrava i da moji oko mene budu zdravi i to je to. Ništa mi više najvažniji, ne treba. Tako je. E, hvala tebi puno na izdvojenom vremenu. Hvala što vama. Što si bila naš gost i puno sreći sa kampom ove godine. Hvala. I u narednim godinama. Nadamo se će to biti jedna lepa priča koja traje. I da se opet gledamo nekom drugom prilikom. Kad budeš znala šta ćeš raditi. Šta želiš. Hvala puno što ste me se setili, što ste me pozvali. I ovaj, ja vam želim sreću u vašoj emisiji, da bude hvala puno hvala još ovakvih projekata. Hvala puno. A kakvi setili, pa legende žive za uvek. Hvala. Hvala što si bila naš gost. A vama hvala što ste gledali još jednu epizodu serviranja. Tako je, gledajte i čitajte Sportal. Ćao. Ćao.